Jedinstvena vina s mnogobrojnim osvojenim medaljama. Samo iz zdravih vinograda od najboljeg grožđa. Vina nikad nije kasno. Ne ostavljaj mene, noćas su mi lađe sve potonule. Ne ostavljaj mene i ne daj mi da govorim u snu. Ne ostavljaj mene, noćas su mi lađe sve potonule. Ne ostavljaj mene i ne daj mi da govorim u snu. Idu ptice selice, odlazim pija. Seko dušo, što me nisi noćas voljela. Idu ptice selice, odlazim pija. Seko dušo, što me nisi noćas voljela. Samo sklopi okice i zovi mi ime, zovi mi ime. Jedan će luđak letjeti kroz planine, kroz planine. Samo sklopi okice i zovi mi ime, zovi mi ime. Jedan će luđak letjeti kroz planine do tebe. Noćima proklinjem telefon što me ne budi, danima mrzim zvono što ne zvoni. Sanjam te na vratima, koferi u rukama, graciozan hod. Ti ulaziš sa riječima, volim te još kao prije, mislim na nas. Kao prije, volim te još. Kao prije, mislim na nas. I oka tvoja dva suzama. I noć je prokleta, medena. Odlazim ti ja zauvijek. Žuti mjesec je, neka je prestao da gori. Samo ti, samo ja, neka nova lica dva. To je sudbi. Bravo Zio, dobrodošao. Zio Valentino je poželio dobroveče u emisiju. Bravo, ovaj omaž sjajnih hitova Valentina je zaista na najbolji mogući način otvorila večerašnju emisiju. Hvala ti što si odvojio vreme, hvala ti što si sa nama. I ti ćeš nama na kraju emisije da kažeš hvala vam što sam uživao. Jer ne može drugačije da bude. Ja ću to reći na početku i na kraju. Hvala što ću uživati jer znam šta će biti. Mislim tako da će biti živancija. Vidim da je atmosfera top topova. Odsvirao sam, pozdravljam bend. Ali sam ja uletio s gitarom, završio sam ja muzičke škole, ali sam najviše naučio na plaži, ko klinac, gdje sam imao prve koncerte, onako, ko klinac, gledao sam u te curce i svirao sam ovi pjesme svojih heroja. Obično bi mi uvijek ostala neka pjevgava na kraju koja bi onako bila fascinirana, a ovi bi se razišli po mraku. Ali nema veze, kasnije se to nekako... Iznivelisalo i došlo na svoje, da. Vidi, ja ti kažem jedan star. Dok si svirao, ja sam gledao moje odljenje. Vidi, to je moglo u stvari da bude to kao da si svirao njima, a one su i zajedno s tobom pevale, bile oduševljene. Molim još jedan aplauz. Dobrodošlice za našog dragog Zija Valentina. Momka večno koji se ne menja.
koji punom snagom gazi tolike godine svoje karijere i ostavi za sebe sjajne hitove, pune lepih emocija, a uvek je tema tih pesama bila ljubav i u to ime i tema ove emisije ljubav. Dobrodošli, dragi naši gledaci, na još jedno druženje. U emisiji Nikad nije kasno i evo, divan početak, najlepši hitovi, najveći hitovi, samo jedan mali delić našeg dragog Zija, a večeras, pored njega, u studiju, imaćemo, ja ću predstaviti mog predsjednika premijera, Saša Milošević-Mare! Dobro večer, Sina, dobro večer. Žika je meni ostavio to zadovoljstvo da predstavim Natašu Stanišić, našu glumicu. Dobroveče, dobro nam došla. Dobroveče. Koja nije slučajno ovde večera sa nama, ne samo što je glumica, već ima sjajno muzičko obrazovanje, tako da je apsolutno adekvatni član žirija večeras. Nataša, rođena Kraljevčanka, živiš u Beogradu, a u stvari najviše trenutno voliš Novi Sad iz umetničkih razloga. Tako je, Novi Sad i Srpsko narodno pozorište. Pa evo da iskoristim ovu priliku da pozovem sve naše gledalce na predstavu poetesa o prvoj srpskoj pesnikinji. Pa možda neko bude i otpevao neku njenu pesmu. Bravo. Bravo, Duša. Bravo, hvala ti. Inače, ti stalno igraš u pozorištu u Novom Sadu, Srpskom narodnom pozorištu, a inače imaš i zapažene uloge i trenutno se snimaju neke serije. Ajde, podsjeti nas kad si već tu, da se malo ishvalim. Ovako, Zakopane tajne trenutno koje idu, a da vas pozovem i da gledate nove sezone serije Avionđija, kojima sam ja novi lik, tako da, a i neki novi projekti koje ćemo najaviti nekom drugom prilikom. Sjajno, Nataša, bravo. Evo ovako, da pozdravimo naravno i ovaj divan orkestar i sve vas u studiju, kao i sve vas koji sada u ovoj februarskoj noći... Martovskoj. Mart već. Pa ja se pogubio. Martovska opet noć. Opet si se zaljubio. Tako je, Martovska noć, u to ime vas sve pozdravljamo i evo, nikad nije kasno. I da vidimo od Dragana. Mogu ja nešto reći? Evo, jeste, da čujemo. Kraj aprila, moj kolega Hari Matar i ja smo po Americi i Kanadi, tako i ja promovišem novi CD, novu pjesmu Neću kući i sviramo. Da, i to je to. Da te promuknemo zajedno. Tako je. Evo, dragi naši gledalci, početak još jednog lepog druženja i red je da vidimo ko će to nama večeras nastupiti na ovoj sceni. U to ime, molim režiju da nam pusti prilog. Kako si rekao, tri braka, tri ćerke. Da, to je moje... Bravo, majstore, duboko. Ceo život me prate lepe žene i dobre žene. I divna deca, naravno. Ko bolje peva, Piđa ili Baja? Ili Pipila? Vidit ćete vi, Ivke, to... A ko najbolje peva od njih trojice? Pa ja mislim Piđa. Piđa, da. Romanov. Da. To je stara carska porodica, tako? Ruska. Jel imate vi veze s tim? Pa imamo sa Rusijom. Tata pokojni mi je bio Rus. Da se pojavi neko, vi biste otišli na kraj sveta. Da se pojavi neki muškarac, emotivni partner, jeste to rekli? To je hipotetički rečeno. Aha, dobro. Ne biste. Ali mi je nemoguće. Još jedna dobrodošlica za tebe. Samo da kažem da sam cijeli život negdje kasnio i onda sam vidio ovu emisiju. Nikad nije kasno, pa sam zato došao. Nikad nije kasno, tako je, Karo. Jesu zvali suprugu ili tebe? Ne, mene su zvali. Mislio sam da je šala u pitanju i na prvu sam onako odbio. Bilo je, ne, nije to za mene. I? Pa posle sam zvao, izvinjavao se i promeni odluku. Sjajno. Bravo za naše sjajne kandidate. Hajmo da pogledamo ko otvara emisiju. Malo sam imao nesanicu prošlu noć, jer sam zamišljao kako, pravio sam koncept u glavi, šta ću da kažem. Nisam znao iskreno šta me čeka, nije ništa strašno. Možda sam stvarno blagu tremu imao, ja se izvinjavam. Kroz osnovnu školu, pošto sam iz Gornjeg Milanovca, dečije novine su imale časopis Jukebox, pa na zadnjoj strani su bile akordacije pesama i ja sam skapirao da ja to mogu. Pa moj san je bio muzika i definitivno muzika. Kad rezimiram sve ove godine, definitivno muzika. Jer kad pravim retrospektivu života, ceo život je muzika. Ženio sam se tri puta, imam tri ćerke iz tri braka. Najstarija ima 28 godina, srednja 22 i najmlađa
sad će 8 godina u februaru sljedeće godine. Divna deca, imao sam divne i žene i divni odnosi su i dalje sa njima. Prvo, veliko poštovanje. Mislim, kako si rekao, tri braka, tri ćerke. Da, to je moje... Bravo, majstore, duboko. Ceo život me prate lepe žene i dobre žene. I divna deca, naravno. Pored tebe, aplauz za tvojeg drugara Aleksandra Šmekića, kolegu s kojim si ti dugo i nastupao. Inače, Aleksandar, jedan muzičar, ultra kvalitetan harmonikaš, iza toga, iz tog dela si prešao da se bavite, kako se shvatio, u nekom folklornom društvu. Čupo je se okrenuo ka jednoj vrsti muzike, ja sam ostao u folkloru i ja sam profesionalac u folkloru. I zanese tome potom, dobih volju za životom, zaljubih se i ne žalim, opet neću da ostavim. Moje ime je Goran Milivojević, nadimak Čupo, dolazim iz Gornjeg Milanovca, imam sad 55. Prošli put sam imao 54. Hvala puno. Dobro već. Pozdravljam divnu publiku i pozdravljam divan žiri, naravno i našeg divnog Žiku i orkestar. Da, ja oprostite, molim vas. Prostite, molim vas, najbolju voditeljicu na svetu. I najlepši. Najlepši, tako je. Živjeli. Gorane, dobro došao po drugi put. Hello. Hvala lepo. Ja mislim da je ovaj Čupo nadimak iz prošlog života, odnosno iz nekih tamo, jel? Prošlih godina, vidim da je... S prošle godine iz Sarajeva. Ali tad je bilo što se imao i a vidim da je sad Šiško. Sad je ona malo Šiško. Sad ide malo kraća. Pa ja sam imao te faze, ovakva kosa, polopa. Čestitam za čerke, kao i svi veliki umjetnici. Ja imam sina, ali ovi moje kolege, Zdravko Čolić, Goran Bregović, to je sve. Jedno vrijeme u Sarajevu izgovorili, nije pravi muškarac ko djete, ko nema djevojčicu ko ne dobije. To je bilo... Tako da je onaj... Pa možemo da idemo na ispitivanje ako hoćeš, da. Nije problem. Ja imam tri sina, tako da, ali nemam problem s tim da... Drago nam je da si ovdje i vidim pjevaš... Čolu. Aja. Zahtjevno, svaka čast. Hvala. To je najveći izazov. Sa tom sam počeo. Da, da se hvataš tog tenora i velikog Zdravka. Pa da... Ja volio da čujemo kakva će biti interpretacija. Hvala. Nadam se da ću opravdati vaše poverenje. Jedne proste vojvođanske zime na selašu prijatelja moj malo društvo se skupilo iz grada sve mladići iz dugih školskih dana, a na vratima doma uz plamen petrolejke se smiješilo lice na nas. Jedne proste vojvođanske zime na salašu prijatelja moj, dok su ruke još promrzne od puta, dugo stresale pahulje s kaputa. Ti si prišla i od srca mi prožila čašu crnog vina, Kristina, Kristina. Laj, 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 laj. La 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 la
letnje proste vrđanske zime na salašu prijatelja moj. Dok su ruke još promrzle od puta, dugo stresale pahulje s kaputa. Ti si prišla i od srca mi pružila čašu crnog vina. Kristina, Kristina, laj, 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 laj. La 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 la. Dobra vam noć, prijatelji, dobra vam noć, dobro nam došli. Zašli na dvorište, ja i Kristina. Snijeg je škripao pod nogama, ja sebe ljubio, ljubio. Da li se sjećaš, Kristina? Imam utisak, Gorane, da ste se tek raspevali. Je li tako? Tako je. Čućemo prvo Natašu, pošto je u ovoj pesmi bilo ne samo i muzike, bilo je i nekog recitatorskog dela. Pa kako je to sve zvučalo, Nataša? Pa, kako kažu ovoj pesmi, dobra vam noć, prijatelji. Ja mislim da vi niste ovu noć otvorili dobro, nego sjajno. Hvala. I hvala vam na tome. Ja iskreno sam, ja mislim, najveći ljubitelj Zdravka Čolića. Znam da nisam jedina. I nekad i ne volim da čujem kad neko peva Čolu, ali vi ste zaista posebni. Hvala najljepše. Zaista. Pjevač moje mladosti. Imate neku jako lepu setu u glasu koja je i u ovoj recitaciji, u tom recitatorskom delu, bila toliko divna. Hvala najljepše. Hvala vama. Bravo. Mara, izvolim. Pa šta drugo da kažem nego da sam ponosan čovjek iz Gornjeg Milanovca, peva ovako, znači govori o duši tog naroda tamo pre svega. Goran je sjajan predstavnik i umetnika iz tog kraja i ljudi. A pominješ dečje novine, izvini, to je za neku nešu, našu mlađu, pomenuo si u onom intervju. Jel dečje novine postoje još uvek? Nažalost ne, 95. godine su već ukinute, ali do tad svi se sećate. Pa kako ne, čekaj, šta je sad, ja znam koliko je giganata praktično bilo u tom malom gradu, da kažem, malom gradu. Pa ostao je, eto... Metalac, je li tako to je? Metalac, da, to je moja supruga, jedan od glavnih aktera. Bravo, bravo za Metalaca. Pik tako je, ima grafičkih firmi, to je tipo plastika. Da, da, da. Pa od toga su nastale, šta znam, možda 5-6 firmi koje se bave grafičkom. Jasno, jasno. To je, a inače... Znaš i sam, lepe gradiće za život. Kako ne, kako ne, kako ne. Bitno da će muzika biti ekspanzija, ajte bar da pojačamo na tu stranu sad, od sad pa na uskoro. Bravo, Zio, izvoli. Boja tvoga glasa je jako, jako dobra i topla. Postigao si onako, ja sam čovjek koji stalno svira i volim da imam dinamiku, to je jedan ključ i emocije i korelacije s bendom i s pjesmom i to je bilo sjajno u pjesmu, tako da je... Svaka čast, jako sam, ovo je jako teška pjesma, mislim, tu nema šta. Hvala najviše. Inače sam slušao i Valentino u onim godinama, 80-ih i tako. Hvala, živio. Živio. Bravo, bravo, Žiko.
A ovde pored mene sedi Goranova porodica. Mila je prošli put bila, to je čerka njegova, jedna od tri čerke. Pa onda najmlađe od tri čerke, Milica, molim jedan aplauz za nju. I naravno njegova supruga Branka, dobrodošla Branka. Evo, kad si malo pre već pomenuo suprugu i Metalac, Metalac je jedna firma. Je li tako, šta proizvodi one šerpe, lonce? Pa znate šta, najprepoznatljivije posuđe, ali tu su naše i sudopere, tu je naš bojler i kartonska ambalaža i naravno je naš firma, proizvodimo automobilske delove za autoindustriju. Tako da smo široki, imamo 16 zavisnih društava, jedna zdrava firma. Ali po šerpama je najpoznatljivija. Pa jeste. Jeste, bre, onu šerpu. I to su najbolje. I to su najbolje. Ja sećam, moja majka, imali smo tu šerpu Metalac, brate, ona je stalno služila, to je godinama, ona ne može ništa. Najbolje su šerpe, naše šerpe. Da znate i to Metalac. Najbolje su. Tako ne može ništa. Ali Metalac je... Znači, nisu tu firmu rasprodali, ona je ostala domaća firma i uspešna radi. Uspešna, zdrava firma. Danas u Srbiji je to ipak jedan veliki uspeh. Rekla sam, 16 zavisnih društava imamo u Srbiji. Sjajno. A vi ste, u stvari, poslovni sekretar predsednika i direktora kompanije. Jeste. Bravo za Metalac. Bravo. A za dečje novine, to su ugasili. Pa eto, ugasili. Pa šta će nam dečje novine? Šteta. To su lepe novine bile, evo, za ovi mlađi koji ne znaju. Tu su, recimo, deca mogle da zaista pročitaju pametne stvari, sjajno. Čak i nešto iz istorije. Stripovi, pa malo Zeke. Zaista je bilo sjajno. Ja sećam, čitao sam dečje novine. A Takovo? A Takovo? Pa Takovo. Najbolje. Vidi, Takovo, ali meni više žao. Eurokrem. Jest, Eurokrem, da, prepoznatljivi. Znaš šta mi se svidjelo? Samo da završi misao. Meni je suštinski najviše žao zbog tih dečjih novina. Ajde, Euro, krenu slatko. Slatko i ovo. To mi je žao. A kada ono, šta sad deca, šta? Imaju, šta će dečje novine čitaju pametne stvari? U bivšoj Jugoslaviji je Gornji Milanovac bio drugi po nacionalnom dohotku iza nekog slovenačkog grada sa Danilu Petrom. Tamo smo radili svi plakate, postere za turneje, inače, i svirali, tako. A zgodni su bili ti stripovi, zato što bili su onako sitni, pa mogli su da stanu u knjigu dok učiš. I onda ti uđe stari usobo, ti staviš u knjigu strip i ne vidi se. Tako da je bio dobar format, između ostalog, i sadržaj i format. Dobre kolice. Evo, sad su nema više dečje novine, ali šta će dečje novine? Evo, deca sad imaju Twitter, imaju ove budalaštine što gledaju. Ko će im djavo dečje novine? Šta sad uče oni ne? Influencere. Pa da, šta će mi uče pametne stvari, recimo... Šta će to, deci? Bolje učinio, bolje gledaj ove gluposti, ima koliko hoćeš. Pa evo sad kad je rekao za jukebox, na zadnjoj strani si imao note, razumeš, za pesme koje su aktuelne u tom trenutku, akorde. Mislim, koliko je to bilo stimulativno i ja se toga sećam, naravno. Evo jedna ideja za nove influencere i za nove ljude koji se bave modernim tehnologijama, društvenim mrežama. Svi imaju neke projekte, izmišljaju neke gluposti, stalno i mene i dođu pa se kao konsultuju, ali sve neka glupost. Evo vam jedna ideja. Napravite jednu igricu, na primer, ili nešto što će biti poučno za decu. Budite malo, uključite vašu kreativnost. Pa neka to bude kreativna igrica iz koje će da deca kao Milica isto neka se igraju, ali neka nauče nešto lepo. Eto, evo to je ideja, recimo, za ove mlade momke koji su zaista i vole da se bave tim programiranjem. Napravite jednu nove dečje novine. Ne mora se zovu novine, nek se zove dečja... Pa novine. Novine su novine. Deka, kako kažeš? Igra. Jel bi ti volala da imaš to nešto ovako i da naučiš, ili tako? Da. A ovako nemaš, šta ušta gledaš? Imaš telefon, imaš? Nemam. A ne daju ti još? Da, ali imam samo satić martić. Šta je to? Sat. Sat. Da se javim. Da se javim. A ti ne gledaš ove gluposti u telefonu? Ne. Ne. Ne, pa evo vi. Bravo. Bravo za vas kao roditelje. A kad sam već Milicu predstavio, uzim slobodno dušo. Ti si, o koji razred si, Milica? Drugi. Drugi razred. A si dobar đak, jesi? Sjajan. Bravo, bravo, Milica. Znači, sve pet duša, a? Da. A bravo. Pa naravno si sjajan đak kad ne budiš po telefonu, šta? I kaži mi samo jednu stvar. Imaš li učiteljicu ili učitelja? Ko je glavni? Učiteljicu. Kako se zove ona? Imam dve učiteljice. Aha. Jasmina Marković i Milana Stojanović. Bravo. I koliko vas ima u odjeljenju? 23. 23.
To sve tvoji drugari i drugarici dobri? Da. Hoćeš li pozdraviš sad? Hoću. Pozdravljam drugo tri moje učiteljice, Jasminu Marković i Milanu Stojanović. Tako je. I sve ostale drugare iz škole koja se zove... Kako se zove škola? Momčilo Nastasijević. Pozdrav. Bravo, Miličice. Jesi ti zadovoljna kako je tata peo? Da. Jesi gledala prošlu emisiju? Da. Jesi ti rekla nešto drugari u školi? Se oni pa videli? Ne. Nisu, oni nisu znali možda ni da je... Gledali su neki, ali sam im rekla da ću da budem. E, pa dobro, sad smo ih sve pozdravili i sad ćemo da uživamo. Da. E, ovako. Vas dve princeze ćete tu da uživate, a tvoja sestra, starija, koja se zove Mina, ona je već prošli put bila ovde. Mina, tebe smo predstavili, ideš u muzičku školu. Ne muzičku školu, nego akademiju. Akademiju, da. Četvrti razred. Da. I šta ste nam spremili? Čekaj da vidimo ovde. O, ozbiljno. Ozbiljno. Izvoli, pridruži se tvom ocu. Hvala. Dragi naši gledalci, sada ćemo uživati u još jednoj divnoj pesmi. Slobodno, slobodno. Slobodno. U još jednoj divnoj pesmi koju je otpevao Massimo Savić i Nina Badrić, a zove se Stranac u noći. Znaju me svi, prodajem dušu zbog tebe. Zbog nježnosti, zbog ljubavi, zbog nas. Prošlo je sve, za tebe ja sam sad stranac u noći. A želim te i zovem te. Pjevat ću dok suze mene zavole, ljubit ću dok usne mi ne izgore, voljet ću dok oči se ne zatvore, za uvijek će biti to. Pjevat ću dok suze mene zavole, usne mi ne izgore, voljet ću dok oči se ne zatvore, zauvijek ćeš biti tu. Za tebe ja sam sad stranac u noći, a želim te i zovem te. Pjevat ću dok suze mene zavole, ljubit ću dok usne mi ne izgore, voljet ću dok oči se ne zatvore, ćeš biti tu. Pjevat ću dok suze mene zavole, ljubit ću dok usne mi ne izgore, voljet ću dok oči se ne zatvore, zauvijek ćeš biti tu. Treba da nastavite da pevate dokle god možete, posebno zajedno. Bili ste sjajni. Hvala da ga nam. Izvolite. Nas očekuje sledeći kandidat. Hajmo da pogledamo zajedno ko je.
Dok sam se školovala, imala sam ambicije da postanem vaspitačica ili učiteljica. Volim decu. Baš volim. To je i dan danas tako. Ja volim mnogo da pevam. I od malena sam pevala, bukvalno od malena. Uzimala mikrofone. Prvi put, nećete verovati, sam uzela mikrofon u nekom hotelu, neko odmaralište je bilo blizu Ćuprije tamo, i Batakanda je svirao. I ja sam sa njim pevala. Bila je pesma Živela Jugoslavija od Lepe Brene. Stvarno. I tad sam imala možda 10-11 godina, ne sjećam se tačno. Pa kajem se što se malo nisam više laktala u mom poslu. To se kajem. Znači, što se malo više nisam laktala, imala sam mogućnosti, pogotovo tada kad sam radila sa Folk House bandom, imala sam mogućnosti da možda nešto uradim. I evo, sad ni sama ne znam razlog zašto nisam. Zašto sam došla? Došla sam da bi, pa eto, posle 30 godina koliko radim, imala eto jedno takvo iskustvo. Ja ću krenuti od onog evidentnog, fenomenalno izgledate, zaista moram kao žena ženi da udelim kompliment. Elegantno, sofisticirano, sa ukusom, zaista plavuša, crna boja, stoji fenomenalno. E sad ovako, nešto ste rekli na kraju ovog vašeg videa zvaničnog predstavljanja, da se pojavi neko, vi biste otišli na kraj sveta. Da se pojavi neki muškarac, emotivni partner, ste to rekli? To je hipotetički rečeno. Aha, dobro. Ne biste... Ali mi je nemoguće. Ne biste ostavili sve zbog nekoga? Zašto da ne? Lep odgovor. To me zanima. Ne bi dete jedino, sve drugo. Zašto da ne? A to je još lepši odgovor i taj sam čekala. To sam vas čekala, super. Dobroveče svima. Moje ime je Mirjana Milanović. Dolazim sa Zlatibora, rodom iz Ćuprije, 46 godina. Dobroveče, Miro. Kako ste, Miro, večeras? Odlično. Odlično, tako i izgledate. To je, hvala Bogu da je tako. Kako je na Zlatiboru ovih dana? Ima snega, ima? Nema. Da, nema, kako, dobro. Biće, kažu, biće. Biće, dobro. Kako je prošao prvi nastup? Jeste... se malo analizirali? Pa ja uvek, ja sam mnogo samokritična, tako da jesam. I? Jesam, ali sam u principu zadovoljna. Da li su ocene žirija bile u skladu sa vašim ocenama vašeg nastupa? Pa jesu. Jesu. Nema primetbi, dobro. Šta večera slušam? Večera slušam Učinit ću sve, Snežane Đurišić. I učinite, učinite. Zaspala bi na grudima tvojim, jedino kraj tebe ničeg se ne bojim. Ja ne volim vino, pijem zbog tebe. Ja ne volim igru, a igram zbog tebe. Ja ne volim život, a živim zbog tebe. Učinit ću sve, učinit ću sve. Ne volim život, a živim zbog tebe. Učinit ću sve, učinit ću sve. Samo da te imam kraj sebe. Uroš, sin, Uroš, ti si drugi put Turke ovde, znaš? Jesam. Kako je bilo prošli put, šta ti kažu drugari? Pa super, poželjeli su mi sreću za drugi krug. I eto. Bravo. Zaspala bi na grudima tvojim, jedino kraj tebe, ničeg se ne bojim. Vodi me daleko, nije važno kuda, verujem u ljubav, verujem u čuda. Ja ne volim vino, a pijem zbog tebe, ja ne volim igru, a igram zbog tebe.
Bravo, Miro. Kako vam se sada čini? Sada je već sve opuštenije. Sada je sve opuštenije. Znači, tako može... U finalu bi tek bilo, ili tako? Ako Bog da. Ako Bog da, dobro, vidjet ćemo. Mare? Pa da, čuje se da je Mira došla sad na svoj teren potpuno. Izbor pesme je, mislim, po opštem ukusu ovde pun pogodak. Pun pogodak, tako da čuje se to neko zlatno vreme i čuvenog Milutina Popovića Zahara, to je njegova kompozicija. A vidim da preferirate njegove pesme, da li je to slučajno ili... Tako je. Verovatno zato što su za sva vremena, verovatno će ostati. Tako da, dobro, Mira peva na svoj način. Ovo nije pevanje, da kažem, kao što je to pevala Snežana Đurišić, ali na neki svoj način, vrlo blisko za uho i sve je kako treba. Hvala mnogo, Mare, pa ne može baš svako kao Snežana. Pa dobro, nema ni potrebe, što kaže, jedna je dovoljna, realno. Tako je. Nataša, izvoli. Dobroveče, Miro. Veče. Vidim da ste ovde napisali da pevate i zlo ne mislite, kako kaže narodna izreka. I hoću da vam kažem da imate tu neku energiju da vam oči sijaju. Toliko ste lepo obučeni, toliko ste nam doneli sjaj, ali ja mislim da vi sijate iznutra. I hvala vam na tome što imate jednu vedrinu i način pevanja koji je samo vaš i to vam jako lepo ide. Hvala mnogo. Bravo, Zio. Mama Miro ili Miro, mamo, dobro došla. Hvala, bolje vas naša. Ja bih, da sam tamo neki turistička zajednica Zlatibor, stavio bi te na onaj poster, na billboard neki, jer ti si donijela ovdje tako svjež dah tog prekrasnog mjesta i planine, tako da izgledaš zdravo, dižeš atmosferu, imaš taj stage, taj naš prvi korak koji je vrlo odlučujući u karijeri. Ova izbor pjesme složio bi se s Maretom, to je onaj pola posla, kad izabereš dobru pjesmu, pola posla. Nekad treba malo s intonacijom se spustiti, neki pola tona, ako se nekad onako pjevački borimo visoko. I uglavnom je onako veselo je bilo i nama u žiriju, u publici, to se sve vidi. Ja se nadam da će vas iz turističke organizacije Zlatibor čuti. Hoće sigurno, čuju nas mnogi. Bravo, vidi. I treba, kako je lepo nahvalio Zlatibor, trebate Ziju da pozovete gore Lepodova da na jedan koncert. Ima sjajni koncert i gore na trgu na Zlatiboru. Pa to se Žiko podrazumeva, ne moramo ga zvati, uvek je dobrodošao. Pa bravo, dobro je. Ne da dođe kao turista, nego da dođe za pare da peva, bre. I to. Tako je, nego šta? Dobro, evo, vidiš. Pa naravno, molim lepo. Žika kaže ono što mi svi ovde mislimo. Pa na primjer. A ovde pored mene je sjajno. Tvoj sin Uroš je već drugi put ovde. Ali moram da... I molim aplauz za Uroš, naravno. Ali moj veliki prijatelj, jedan od najboljih klavijaturista na ovim prostorima, sjajan muzičar, divan čovjek i... Evo, reći ću samo ovako, Marko Cvetković. Pa ću nastaviti. Nekadašnji član folk house benda čuvenog, a inače sada ima i svoj sobstveni studio i bavi se i produkcijom. Marko, zdravo Marko, gde si? Zdravo Žile, kako si? Odlično, ti? Tebi ovaj studio nije stran, naime još pre dve godine dok je bio orkestar Aleksandra Sofronijevića. Marko je često, ja mislim, pola sezone si presvirao na ovoj sceni. Mnogo volim ovoj studiju, ovoj mesto i ovoj emisiju pre svega. Da, Marko je dao stvarno i doprinos ovde i orkestru Sofronijevića. Naime, oni su u nekoj fazi sa puno posla, prosto nisu možda i nestao i taj žar i momenat i volja da dolaze na snimanje, pa se Sofra ovako snalazio, ali meni je uvijek bilo drago kad si ti zasijao ovde sa scene i taj zvuk i tvoja svirka se uvek čula u ovom orkestru. Hvala, Žile. Bravo, Maki. Maki, ti si inače u stvari Mirin, stari, da kažem, drugar, i ti si možda i kumovao ovo za Mira mama. Ona tebe zvala Marko sine, a ti nju Miro mama. Pa vidi, 2005. godine ja dolazim iz Kraljeva u Beograd, počinjem sa folk house bendom i zamisli, Žile, zadesiti se sudbina da živiš kod pevačice. To nema ništa lepše.
I da ti pevačica sprema, pošto je Mira pre svega iz domaćinske kući vaspitana i naravno da me gledala stvarno ko sina i što kažu i prala i peglala, išli smo na nastupe, zajedno radili, živeli. I tako me gledala ko sina i zvala, ajde sine, idemo, vozi me sine tamo vamo. I na kraju madre, to je čuvena naša interna šala i eto što kažu posle sve istorija, znači srpska majka i evo sad da kažemo Mira mama. Sjajno, bravo Maki. E sada pitam pravog sina. Tako je, Uroše, prošli put si bio ovde. Da. I nešto smo pričali, ti si šesti razred i nešto je bilo s matematikom. Zapinjala. Zapinjala matematika. Trojka, da. A sad polako idem na gore. Jeli? Da. I ja ću to da se trudim sve dok mi ne bude 5-0, jer kao što kaže, nikad nije kasno. Srce moje. Za tebe. Jesi popravio tu trojku? Pa jesam, sad mi je već na 3.33 i tu ako dobijem još jednu, ako dobijem četvorku, peticu, to mi je zasigurno 4. Evo, ama sjajno! Bravo, mili moj! Čekaj, a ti si se pored svega osmelio i ti ćeš pevati sa svojom mamom? Lune, lune. Lune, lune! Ajde, lune, moj! Žiko, dozvolite mi, molim vas, jednu rečenicu samo. Kaži. Ja sam razmišljala kad smo rekli da pevamo duete, rekao da pozovem bilo kog kolegu, ogrešiću se o mnoge, jer ja zaista imam mnogo lepu saradnju sa svim kolegama. I onda kažem, daj sa najboljim duetom u mom životu. Tako je. Naravno. Koju mi zajedno na veseljima inače pevamo kad smo tako pozvani. Bravo, bravo. Evo, Uroš i Mira, majke i sin, lune, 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 ajde. Šta kaže ono, nešto ima da... Da sredimo račune. Da sredimo neke račune. Ajde, muzika! Nema sutra, ništa sutra, ne daj Bože preko sutra, platit ćeš za sve do jutra. Lune, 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 da sredimo račune, znam ja dobro lune, ko laže taj se kune. Nema sutra, ništa sutra, ne daj Bože preko sutra, platit ćeš za sve do jutra. Bravo, bravo Uroši! E, ali ja sam slatki, gledaj. Mnogo su slatki i neverovatan talenat će verovatno naslediti, ali možda ne kroz pevanje, kroz snalaženje i sa narodom i komunikaciju, mali opasan. Pravi sin. Bravo, vidi ga. Nemam ništa protiv nje, dok na drugom mestu je. Zna se dobro ko je ko, samo uvek poštuj to, samo uvek poštuj to. Nemam ništa protiv nje, dok na drugom mestu je. Zna se dobro ko je ko, samo uvek poštuj to, samo uvek poštuj to. Lune, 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 da sredimo račune, znam ja dobro lune, ko laže taj sve kune. Nema sutra, ništa sutra, ne daj Bože preko sutra, platit ćeš za sve do jutra. Lune, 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 da sredimo račune, znam ja dobro lune, ko laže taj se kune. Nema sutra, ništa sutra, ne daj Bože preko sutra, platit ćeš za sve do jutra. Au, bravo!
Ti si pravi pobednik. Hvala. Savršeno, sve određeno, odlična dikcija, sve smo razumeli, to je najvažnije. Pa vidi se, pa vidi se ko je prava zvezda. Vidi se odmah ko je skroman, tu nema šta. Ja ti tvrdim da će ta petica biti. Hvala. Ajde, vidimo se. Bravo. Ovuda, ovuda. Ovuda sa mamom. Aha, hvala. A mi idemo dalje da vidimo ko je sledeći kandidat. Mislim da sam više u zadnji 15-20 godina proveo vremena u studiju kao autor, ne kao pjevač. Tu je bio problem. A razlog je, kažem vam, to zato što sam ja želio snimat pop rock albume. Međutim, bilo je došlo tako vrijeme da od tog nije apsolutno bilo nikakvog ni nade ni posla. Često kažem kad mi neko ovako pita kao joj, super, praviš pjesme, sviraš ovo, ono. Ja kažem, pa bilo je puno odricanja, osim što ja to volim. Možda sam ja želio, ja sam ribolovac strastveni, ali nekad nisam išao od proba. Ili recimo, možda sam želio igrati fudbal, pa nisam od proba. Jer smo mi stvarno probali, skoro svaki dan. Provodili smo vrijeme u tim podrumima, prostorijama za vježbanje. Pa vjerovatno želim, koji svi drugi, da to fino prođe, da me ljudi prihvate koji me nisu čuli. Da me možda, ne znam, vjerovatno će biti zanimljivo da neku žiriju bude kom sam već radio pjesmu. Možda će to biti zanimljivo. Vrlo često smo skupa u društvu, samo vjerovatno me nisi prepoznao. Ošišao se za emisiju ovdje. Ovdje se svi šiškaju za tu emisiju. Da, promenio. Ovo je konzervativno postalo. Tako je. Kod nas ti je ku vojsci, zio. Tako je, nema zezanja. Sve moraš složiti, jel da je pono? To su ono glodalice, strugovi, brusilice, CNC mašine. Ti možda napraviš šta hoćeš? Pa da, trudim se. Od metala, nema veze. Metala, plastike, drveta, svega. Bravo. Ali možeš mene da napraviš, da se iskloniram ja, da dođeš da me metete na taj CNC i da napravite još dodržnik. Od sapuna ili od metala? Pa što mu ne daš tu majicu? Ja želim, evo. Pa daj mu majicu, ma bravo, bre. Da, bravo, da će peš. Meni srce sad kad nije stalo. Čekaj, će da pevaš u majicu, ne moram volim. Posle kaže u drugoj strofi, nema ni da jede, bre, gladan. I hoće da ide da spava. Kaže, vidi, nema cigare, tuga, drama. U trećoj strofi. Taman mislio će da legli i rekao, šta li će da bude do kraja pesme? Kad? Jedinstvena vina s mnogobrojnim osvojenim medaljama. Samo iz zdravih vinograda od najboljeg grožđa. Vina nikad nije kasno. Dobro večer, Haro. Drago mi je da se možemo i u Beogradu sresti. Mi smo se sretali kroz naše zajedničke relacije, prijatelje i studije. Moram otkriti tu istinu, a to da ja znam koliko Haro zna i bez toga da sam ga čuo, znam da će to biti sjajno. Hvala vam puno, nisam znao da ste u žiri, baš mi drago. Nisam ni ja znao da će Haro biti kandidat. Sve još miriše na nju. I dan, i jutro što će doći, nakon ove noći, noći bez sna. I 200 godina, da i brojim u samoći, od kako je otišla. U mojim venama, još je njenog otrova, još je doza prejaka. Dobroveče svima, ja sam Muharrem Hamzakadić, Haro, dolazim iz Bugojna, imam 53 godine i ovaj u fotelji jako liči na mene, a to mi je stari brat. Dobroveče, Haro. Muharreme, dobroveče. Evo, posle ovog priloga koji smo videli o vama, pošto imate jednu impozantnu karijeru, i ovde piše da ste kompozitor i tekstopisac.
Sada ja imam jedno pitanje za vas. Da li prvo pišete tekst pesme pa komponujete ili na kompoziciju pišete tekst? Pa zavisi kako kad. Nekad prvo muziku, većinom u stvari prvo muziku pa onda tekst na to. A pored ovoliko vaših pesama koje ste napisali, izabrali ste da nam otpevate večera Sanjao sam noćas da te nemam, jel vam? Jeste, to je pjesma koju jako volim i nadam se da ću bar dijelom donijeti ono što je bilo dugme. Donijeli s tom pjesmom i sam Bebek i Bregović, naravno. Izvolite. A, lijepo. Sanjao sam noćas da te nemam, da ležim budan na postelji od snijega. Tiho, tiho, neka druga žena moje ime doziva kroz noć. Ružan sam. Vidio sam u snu Ljiljan bijeli, crne konje, svatove bez pjesme. Tiho bez glasa neki dragi ljudi, gdje, a gdje, ružan sam. Ej, noć ista ni zora, nek stane. Ej, noć ista ni zora, nek srane. Sam u snu Ljiljan bijeli, crne konje, svatove bez pjesme. I tiho bez glasa odlaze nekud neki dragi ljudi, gdje, a gdje, ružan sam. Ni zora nek svane. Ej, noći, stani zora nek svane. Zaki Mehmedagić, prijatelj, prošli put ste bili ovde. Odlično, ovdje došli smo ponovo da pratimo Haru, došli smo iz Njemačke, ovo je stvarno popularna emisija, toliko poziva, toliko pohvala i tako dalje. Jesi gledamo gore po Njemačke, svi gledaju? Svi gledaju gore, nevjerojatno, svi gledaju i po Bosni i po Njemačke. Šta kažu za tebe? Molim. Šta tebi kažu? Pa kažu da je pratnja dobra i dobra podrška. Dobio sam isto tako popularno. Jeste. Dobro usviraju i momci, opa se sviđa. Odlično, odlično. I orkestar je fenomenalno. Orkestar je za 10.
Vidio sam u snu Lilan bijeli crne konje i svatove bez pjesme. Tiho bez glasa odlaze nekud neki dragi ljudi, gdje, a gdje ružan san. Stani zora, nek svane. Hej, noći, stani zora, nek svane. Hej, noći, stani zora, nek svane. Stani zora, nek srane. A lijepo. Au, šta reći vama? Sviđa mi se ovo. Šta reći vama? Znači... Svaka čast. Izbor pesme, sve kako je izgledalo, sve kakav je doživljaj, nekako čini mi se da ova emisija upravo u ovakvim trenucima doživi svoju najveću čaroliju i magiju. Mara, izvoli. Definitivno, orkestar nikad nije kasno, pokazuje da je vrhunski, najvrhunski mogući orkestar. I ovakvi performansi ostaju zapisani na mnoga ljeta, što kaže. Tako da, zaista ste bili savršeni, a ti si se, Haro, savršeno uklopio u savršeni sklop. Tako da, odlično. Hvala puno. Na svoj način. Bravo. Hvala. Nataša? Muharame, vi znate da žene nekada jako zamere kad ih neko rasplače. I mi ste mene rasplakali i hvala vam na tome. Hvala vam puno. Bravo. Zio? Haro, čačka istoriju. Kad grebeš po ovim velikim pjesmama, to je izazov veliki i to je stvarno... Jeste izazov baš. I uklopio se sjajno bendu. Evo, svi hvale svaka čast svima. I bilo je užitak slušati. Ja mislim da i Bregi će se ovo dopast kad bude, nazvaću ga da odgleda ovu emisiju. Ako bude tražio pjevača, pa da nije baš cvijest u mladosti, da ima taj styling crveni patika, tu si. Dobro, tu smo negdje. A reci mi još jednu stvar, 100 pjesama, pa ja sam napisao 100 za 40, koliko? Zivi, žvini, neće presirati, mi se znamo, samo ti me ne daš prepoznat. Ja nisam imao bradu, imao sam dug kosu i viđamo se i po amusu i... Autor sam ja i vrlo često smo skupa u društvu, samo vjerovatno me nisi prepoznao. Ošišao se za emisiju ovdje. I ovdje se svi šiškaju za tvoju emisiju. Da, promenio. Ovo je konzervativno postalo. Tako je, tako je. Kod nas ti je ko u vojsci, Zio. Tako je, nema zezanja. Sve moraš složiti, jel da je po ono... Tebe smo pustili malo sa tom kosom, inače ne puštamo. Svi mora se ošišaju. A i tebe si sličan ko Čupavca i Štugarta. Evo i ti. Doveo sam si javre. Što sam htio reći? Ugođaj je fantastičan. Jedino, sad vidim imaš za pitanje zašto nisi svoju pjesmu neku ostavio za drugu pjesmu, revijalnu? Pa iskreno ne znam. Imam nekad u planu, ako se prođe dalje, ali nisam se mogu odlučiti koju. Iskreno, više je tu narodnjaka. Ima nešto za brevnjaka, možda od jabuke, da jednu sljedeći put. Nemam pojma, vidjet ću. Da znaš, idući put. Ili možda baš svoju. Pođi u svoj čup, izaberi neku pjesmu i onda čupaj. A kad spominješ Amu, Soko i ostale organizacije, onda je lijepo svirat svoje pjesme. Naravno, naravno. Bravo. Živio. Ko je sa tobom, Žiko? Sa mnom je Sakib... Mehmed Agić, prijatelj koji je prošli put bio ovde, malo smo i popričali, inače on čak dođe iz Nemačke da podrži svog drugara i već smo malo pre obradili tu temu. Sakibe, evo još jednom aplauz za njega, molim vas. Sakibe, kaži mi, tvoja ocena za večeras, nisi valjda uzalu dolazio, a? Pa prošli put sam bio
jako zadovoljan, a večer sam bio oduševljen. Za mene je za nivo jači, mada sam ja, malo sam sumnjao, izazovna je pjesma, ali bolje nego što sam predvidio. Vidi ga, Sakiju. Govori kao pravi muzički stručnjak, ostali bravi se građevinom ozbiljno. Ozbiljno, jeste. Zato sam ciljano, ranije sam došao iz Njemačke na ove pravnike, rekao, idemo ponovo za Beograd u ovu prelijepu emisiju, u ovo izvanredno društvo, orkestar, voditelji i tako dalje, da nabrajam. Sve je za pohvalu. Bravo, bravo, Sakiju. E, da predstavim i Dženanu Omanović. Dženana, dobroveče. Tako je, dobroveče. Dženana je u stvari sestričina našeg dragog Muharema. Tako je. Inače je profesor geografije. Geografije, jeste. A nekad si ti ovde bila pre nekoliko godina, koliko? 7-8 ima sigurno u Zvijezdama Granda. Bila si, tela si da budeš pevačica. Jeste. Tad sam malo pjevala, odnosno pjevala sam sa Dajđom. Ja ga zovem Tajto, to je nadimak od Malena, tako da ni Dajđa, ni Haro, nego Tajto. Ja sam tad nastupala u Zvijezdama Granda, on je bio moja podrška, a ja sam danas tu, jel, da podršim njega. Da budeš njegova. Jeste. Ti si odustala od pevačka zanata. Ja sam zbog posla odustala od pjevanja, sad radim u školi. I to je to. E ovako, znači ovo nije prvi izlazak tvoj u ovom studiju, a ja se nadam da ćeš ti posle ovog izlaska mnogo više uživati nego tada. Hoću sigurno. Ajmo dušu na sebe. Hvala. Ajmo. A sprema nam se pesma koja se zove, ma sjajno, Ko na grani jabuka, nekada otpevala Ceca i Željko Šačić. Joj, sjajan duet. Ajmo, momci, Ko na grani jabuka, Ko na mesec žut. Samo nemoj da analiziramo tekst, molim ti. Samo nemoj da ulazimo u analizu teksta. Ne, ajmo. Ajmo. Voćarstvo i vinogradarstvo. Da sam bio, bio sam, sve sam reke popio, prešlo mi u naviku, od kad sam te ja izgubio, od kad sam te ja izgubio. Da sam krala, krala sam, sve sam zvezde pokrala, prešlo mi u naviku. Odkad sam bez tebe ostala, odkad sam bez tebe ostala. Ko na grani jabuka, u mom telu zri, jedan život, jedna
bez ljubavi. Jedan život, jedna mladost, sve bez ljubavi. Sjajni ste, ali sjajni, jel nastupate inače negde ovako zajedno? Par puta je pjevala sam, par da. Par puta, može i malo više sad. Vrlo posle rada. Ove emisije da, biće sigurno. Da, da. Hvala. Izvolite. Hvala. Idemo ljepo. Dalje, čeka nas sledeći kandidat. Kao muzika je negde od malena bila ovaj negde, kao neki ovaj cilj. U principu sve sam sam, manje više naučio, svirao sam klavijature nekih 15 godina. Posle sam nastavio pevanje i to je to negde. Tako da negde muzika je bila u principu nešto o čemu sam razmišljao i kako sam zamišljao, ništa nešto drugo. Nisam bio previše ambiciozan, eto to mi je to najviše sebi zamera. Kad je trebalo, kad je moglo, tad sam negde otprilike. To mi je nešto što bi sebi zamerio. Ne očekujem ništa posebno, u principu uvek sve u životu što sam radio je korak po korak. Ako bude, šta bude, koliko bude, vidjet ćemo, mislim, ne znam nija. Možda jedno, dva učešća, možda i više. Porodica je ubeđena da je to mnogo više, a ja onako, eto šta znam, ja sam skromni i polako, korak po korak, pa kako bude. Što se tiče generalno učešća u ovom projektu, emisiji, u svemu tome, pojma nisam imao, iskreno. Supruga je poslala prijavu, supruga deca. Oni su poslali te neke i opisali šta, kako, sve. Ja nisam imao pojma. Meni ovde na kraju piše PS. Ovu prijavu sam ja popunila za svog supruga. Čekala sam da napuni godine da bi mogla da ga primim. Srdačan pozdrav, Žaklina. Što bi ja rekla, bez žene ništa i svaka čast na tome. Mislim da je vreme da se pojavite na ovakvoj sceni. Jel su zvali suprugu ili tebe? Ne, ne, mene su zvali. Mislio sam da je šala u pitanju i na prvu sam onako odbio. Bilo je, ne, ne, nije to za mene. I? Pa posle sam zvao, izvinjavao se i promenio odluku. Sjajno. Sad ostani i ne idi, jer znam da ćeš da sažališ kad kažeš kraj, a da tako ne misliš. Sad ostani, jer trebaš mi, pa makar noć još trajalo. Dobroveče svima, ja sam Aleksandar Saša Majstorović, dolazim iz Čačka, imam 45 godina. Pre nego bilo što nešto dalje kažem, hteo bih da se zahvalim pre svega ljudima koji su putem Facebooka glasali za mene i zahvaljujući njima opet sam ovde. Želeo bih da pozdravim svoje roditelje koji sam prošli put zaboravio da pozdravim. Naravno sve koji me znaju i kojima ja nešto u životu značim i koji meni nešto znači. Aco, dobro veče. Dobro veče. Pošto ovde pratim da si instrumentalista, sviraš stvari, klavijature. Svirao, da. A šta je sad više, mikrofon ili dirkce? Jedno ni drugo, manje više, ali dobro, hajde, mikrofon više. Ja sam emotivan prema instrumentalistima koji propjevaju pod stare dane. To mi je posebno, volim da navijam za njih. A ovo vidim ovde što ti gospođa, tvoja gospođa Žaklina, organizovala ovo sve, nadam se da nije požalila, jel? Mislim. Ma ne, nije. Nije niko. Rizičan je ovo posao, mislim. Dragi Aco, ali je lijep. Najljepši na svijetu i bilo bi mi drago da s 45 uzletiš visoko i da daš gas i da se gledamo na velikim binama. Hvala lepo, hvala puno. Hajde da čujemo. Šta slušamo, Sale? Šta slušamo? E, večeras je riblja čorba na polju. Nešto iz mog kraja. Nešto iz mog kraja. Čačak, tako je. Ajmo, rockeri! We'll be right back.
takav očajan, pomalo sanjiv, na polju ptičice, male biničice, kad bi me videle. Polovljen, poražen i malo mrtav, trese me groznica, glas mi je drtav, drama i prolaze, vode nadolaze, dok me ne utope, dok me ne utope. A na polju ništa više, osim tople letne kiše, a na polju lišće šušti, izgleda da mnogo pljušti. A na polju ništa više, osim tople letne kiše, a na polju lišće šušti, izgleda da mnogo pljušti, izgleda da mnogo pljušti. O, bravo, Mija, zdravo, Mija. Zdravo. Ti si prošli put bila ovde. Jesam. Kako odbojka? Treniraš redovno? Normalno. Kaži mi, kad ste videli drugarice, jeste zar dirkirevale malo? Pa nije niko. Nije? Nije. A, bravo. Oči u oči sa svojom menom, ja pravdam sebe i mrzim sve redom. Priča o ljubavi obično ugljavi, čutim i grize me čije. Umoram, bolestan i mnogo ranjiv, nikakav očajan, pomalo sanjiv. Na polju ptičice, pale biničice, kad bi me videle, kad bi me videle. A na polju ništa više, osim tople letne kiše, a na polju lišće šušti, izgleda da mnogo pljušti. A na polju ništa više, osim tople letne kiše, a na polju lišće šušti, izgleda da mnogo pljušti, izgleda da mnogo pljušti, izgleda da mnogo pljušti, izgleda da mnogo pljušti. Aha, bravo, Nenje. Izgleda da je ova pesma od Zemljaka baš dobro legla. Šta ti kažeš, Mare? Od Džeja do Bore nije tako daleko. Ovaj, i jedno i drugo, treba imati dušu. Tako da, ovaj, slušam ovaj tekst. Ovaj, stvarno je Bora genije. Mislim, kako od jedne situacije onako relativno jednostavno napravi sjajnu priču, naravno i muzički ispraćenu. Bend, svaka čast, naravno, gitarista posebno. Bravo, care. Pridružujem se. Gusanac i gitarista. Što se tiče Saleta, Sale, sjajan nastup. Meni je još bolje nego prvi put. I prvi put si mi bio dobar, ali sad si još bolje. Hvala puno. Bravo, Zio, izvolim. Boja glasa jako dobra. Meni se jako sviđa, prijatna je i ide odlično uz Boru i ovu pjesmu. I to mi je baš je bilo lijepo za čuti. Sve je bilo jako tečno i to mi se jako dopalo. Bravo. Bravo, Nataša, izvolim. Evo, ja se slažem sa Maretom i Zijom što su rekli što se tiče pevanja i nastupa. A pošto je Aleksandar pevao pesmu svog Zemljaka, ja imam samo pitanje da li je Čačak rasadnih, genijalnih ljudi, pošto toliko uspešnih i toliko divnih ljudi su iz Čačka da imam utisak kao da taj grad ima 2-3 miliona stanovnika. Pa ima. Tu smo negdje. Da. Pre svega košarkaša. Naravno i rokera i svega ostalog. Dobro, umete i sa onaj self-marketing dobro da odradite. Nekako vam je to u krvi. Ma ima nas za sve. Skromnost onako, baš izvire iz vas. Da. Bravo. Žiko, da čujemo ko je s tobom. Kod mene su Aleksandrovi čerka i sin. I najlepši self-marketing koji čovek sebi može da napravi, a to su stvari deca koja su sjajna, Mija i Aleksa. Molim pozdrav za njih dvoje.
Mija je učenik druge godine srednje ekonomske škole, trener na odbojku i prošli put je bila ovde i lepo smo se ispričali. A Aleksa je prvi put ovde. Aleksa, dobroveče. Dobroveče. Pazite šta je pravi marketing za oca. Aleksa, pored svoje ćerke divne koja je sjajna, ima i sina koji ima 21 godinu, studira mašinstvo i inženjersku informatiku. I pored toga se osamostalio i ima malu firmu za mašinsku obradu. Bravo! E, bravo. 21 godina. Pretpostavljam, Aleksa, si dobar student. To je sad malo više na strani. Više sam prešao ove poslove. Da, tako. Objasni mi, molim te, šta znači mala firma za mašinsku obradu? Pa, otvorio sam firmu ove godine, polovinom ove godine, za mašinsku obradu metala. To su ono glodalice, strugovi, brusilice, CNC mašine. Da. Ti možda napraviš šta hoćeš? Pa da, trudim se. Od metala, nema veze. Metala, da li je to... plastike, drveta, svega. Bravo. Ali možeš mene da napraviš da se iskloniram ja, da dođeš da me metete na taj CNC i da napravite još događaj? Od sapuna ili od metala? Baš bi bilo skupo. Pa vredelo bi da ti kažem jednu stvar. Ja ću da platim da napravite jednoga za mene. I ja da ga pustim, ne kradi po ceo dan, ja da se, da se ja zezam, da uživam brevi. A šta misliš tome? Možemo, probamo. Kaže da te CNC mašine tu praktično skenira taj oblik, je li tako? Kako to ide? I ona, ili program se ubaci? Šta se radi? Ubacivanje programa, ručno ili preko kompjutera, nebitno. Ko je, kome je, kako lakše. Sad sam ukapio. Tu onda mene ne može da isprogramirate. Da, nema. Snašli mi se. Još se nije rodio taj kompjuter koji će mene... Mnogo komplikovanije stvari. Mnogo je ovo komplikovano, mili, morat će izmisliti nešto. Dobro, vidi, Aleksa, zaista pohvalno što si, evo, studiraš paralelno, već mladi privrednik. Mnogo lepo, mnogo za pohvalu. Bravo, bravo za Borovicu. E sad ovako, ko peva sa Čaletom? Mija, ti? Da. Si pevala ti ranije nekad? Ja pevam samo kad sam sama kod kuće. Nikad nisam pevala ni pred kim. Čekaj. I kako su tebe prevarili majka i burazer i Čale? Kako su te prevarili da ti budeš ta koja će se žrtvoje ovdje večera? Ja moram da kažem da Aleksa peva neverovatno. Dobro peva. I to svi znaju, ali on neće peva. Neće da peva? Nema šanse. Jeli bre, Aleksa, što si pustiti? Sestro, ona nikad nije pevala, ti nećeš. Ja mislim sad kad bi pevala njih dvojica da bi on pevao mnogo bolje od njega. Stvarno? Da. Aleksa, čekaj, sad će da reći. Dobar mi je teško. Čekaj, bre, Aleksa, stariji si od tvoje sestre. Umesto da kažeš, Endo, što dobro pevaš, ti sad guraš i ona nije pevala, a? Ja sam se odmah oprao da imam svoju opciju i svoju profesiju, neću je menjati sigurno. Pa neće ni ona i ona devojka ne zanima je pevanje. Pa ne znam. A? Možda će se svidi sad posle ovoga. Šta misliš, a? Pa povuče, ima na koga. Ajde vidimo, ajde Mija, ajde. Dušo, molim jedan veliki aplauz i podršku za Miju, koja nije pevala, Mija, nikad, ali večeras sa svojim ocem. I da vidimo šta će nam pevaju. Slavija, Džej Ramadanovski i Mina Kostić. Evo jedno lepo sećanje na našeg Džeja. I za sve nas što smo došli u Beograd i teo da nas gazi tramvaj kad smo prvi put došli. Evo pesma Slavija. Ajde, izvolite. Evo ga i Bokša. Sad se seli u Beograd. Ovo je poučna pesma za Bokšu. Ajmo, da ne spava više. Ajde, Bokša. Imam s čim, nemam s kim, imam kad nemam gde. U ovom gradu za mene teško je. Kažu mi, dolaziš iz provincije, zbog toga me svaka devojka odbije. Neće cura svaka, neće zadušaka, pored ovih lepih prigradskih momaka. Kupi svoje stvari, još si dobro prošao, bolje da se vratiš odakle si došao. Slavija, pa vukom spomeni,
ti pevaš? Šta voliš da pevaš? Dvojke. Samo domaći narod. Ej, a pevaš dobro to? To ne ocenjujem ja. Idem u bioskop, biram poslednji red, puštam mašti suzama u nedogled. Pored mene si ti, devojka iz moga sna, a šta mi to vredi kad sam iz provincije ja. Nije lako biti nov u ovom gradu, zašto da ti i ja dajem lažnu nadu. Kupi voznu kartu, brže bolje kreni, ovde će i dušu znaj da ti pokradu. Slavija, pa vukom spomenik, bez drugara i para i ljubavi, to neko poslednja stanica. Bravo Mija, čestitam ti. Čestitam ti na hrabrosti, bila si odlična. Tati, naravno, čestitam na sjajnom nastupu. Hvala puno, tati vidimo mi je ponos. Tako je, vidimo se na kraju. Ja bih mogla samo da pozdravim našu mamu. Može, pa kako ne. Koja nas prati putem malih ekrana i zbog koje smo mi ovde. Bravo, bravo, svaka čast. Svaka čast, pozdravljamo mamu, izvolite. Idemo dalje, čeka nas sljedeći kandidat. Pa nisam pevala. Jedino gde sam se prijavljivala to je Glas bara u našem gradu. Tamo sam osvojila to treće mesto, ali eto, opet kažem, uvek sam bila posvećena deci, jer je i velika razlika između njih 16 godina. Onda sam nekako uvek bila sa njima. Nikad nisam imala tu eto, neku priliku da ja idem dalje. Ja čak i nekad kad zapevam neku pesmu, ja znam da pustim suzu, koliko sam emotivna. Previše sam emotivna i možda je to jedino to što ne volim kod sebe, eto, možda bi to promenila. Da nisam toliki emotivac. Jedan period sam baš ono prekinula iz razloga što eto, tata se bio razboleo, pa je vremenom umro i tako da sam dve godine baš bila nekako neraspoložena za sve. Baš me nekako ništa nije guralo i onda nekako odjednom, evo sad ste mi vi zvali, nekako mi je sve u životu me malo podiglo. A ovo mi mnogo znači, ali stvarno. Pa ja bih voljela da idem do kraja, do samog vrha. Kad je već krenulo, neka krene. Do kraja. Romanov. Da. To je stara carska porodica, tako? Ruska. Jel imate vi veze s tim? Pa imamo sa Rusijom. Tata pokojni mi je bio Rus, ali nemamo carskih gena, nemamo carske krvi. Ali jesmo, eto, Rusi. Znači, tvoj otac je došao iz Rusije ili tvoj deda? Jeste, to je, ne, pradeda. Ja želim da se ogradim, da sam ja totalni amater i da, ako negde pogrešim... Dušo, nemoj ti ništa se sikiraš. Mi imamo jedno ozbiljno poštovanje prema carskoj porodici i prema tvom prezimenu, tako da nemoj da se sikiraš ništa. Moj Dilbere, svima. Ja sam Barbara Romanov, imam 44 godine, pre dva dana sam napunila. I eto tako, to je to. Pozdravljam sve u studiju i sve ljude kojima sam se svidela dok sam pevala. Dobroveče, Barbara. Vidim da imate jako interesantan styling. Možete slobodno da pročitate. Čekaj, šta je to? Čekaj, ovde se ne... Da to mare!
Ja ne vidim. Ja ne vidim. To su dva Mareta. Žiko, pročitaj. E, ne mogu, ne vidim odavde. Šta mi piše, ja pomogni mi. Ko vidi? Šta piše? Mare nikad ljepše nije izgledao. Ne, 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 čekaj, mora pročitati. Mora da priđem sad, pa ovo je važno, vidi ovo. Da ste metali crna slova, ja bih pročitao. Kaže, kad je Mare u žiriju blizu, ja ne znam za krizu, volete žene bara. Bravo, Mareke! Bravo! Ali zašto? Zato što su prošli put, žene su htjela da me ubiju, jer sam otišla za bar, vratila sam se, ali nisam pozdravila gospodina Mareta. Pa dobro. Evo sad ga pozdravljamo svi. Ja uzvraćam pozdrav. Pa što mu ne daš? Pa što mu ne daš tu majicu? Ja želim, evo. Pa daj mu majicu, pa bravo, bre! Pa bravo, da će pevaš. Meni srce sad kad nije stalo. Pa čekaj će da pevaš u majicu, ne moram volim. Mogli? Bravo, Mare, gledaj! Lepo se me iznenadila. Hvala puno. Bravo, Maki. Hvala puno. Bravo za Maranke. Osvojio sam majicu. Sjajno. Sjajno, bravo. Kako ću da nosim ovo po budvi, znaš, ima mi zamere. A? Ima da mi zamere budvanke kad budem nosio ovo po budvi. Pa vi ga nosite u baru. Pa morat ću da dolazim u bar sa ovom majicom. Tako je. Bravo, pozdrav za Maranke. Ako vam pada meni nešto da kupite, meni kupite kupaće gaće. Pa da dođem letos da se kupamo zajedno. Obećavam. On je Mark Spitz, one tanke. Dobre, sa cestima. Evo, dobro, evo, evo, bravo. Još jedan aplauz, dobrodošli. Hvala. Barbara, prvo ste imali jedan jako interesantan styling. Sad želim kao žena da vam pohvalim styling u kojem ste zapravo došli. Evo i ja ću. A pošto sam ja dobila zadatak da vas najavim, ja mislim da nema smisla ako ovu najavu ne prepustimo Maretu. Šta da prepustimo? Bravo, bravo. Mene obli rumen, ja sam već moram šminkina da zovem da me popravi, što kažu. Barbara, prvi nastup, kako je to u baru ocenjeno? Pa, mnogi su me podržali, mnogi su rekli da sam bila okej, pa eto. Dobro. Šta ćemo večeras čuti? Večeras ćemo čuti jednu jako tešku pesmu, ali ja sam htela da podignem i levo i desno krilo, malo da ih onako dignem na noge. Ja sam siguran da hoćete, tako da... Imam pesmu da vam pevam, imam srce da vas volim. Bravo! Ajmo, rokeri! Jedan život ima, a dve tajne krijem.
Bravo, sjajno, top. Barbara, vi imate kome pesmu da poklonite. Azio, ajmo od tebe da krenemo. Barbara, odlično, svaka čast. Dopadam se. Šta mi se dopada? Zato što ti znaš šta je show biznis, odnosno imaš to u sebi. To je vrlo bitno i onda si, onaj, pored, preskočit ćemo ovaj, ovu aferu sa koruptivnom, sa predsjednikom žirija, ali je poklon svakako zlata vrijedan. Onaj, mislim da muškarci zavide ovdje u publici na tom poklonu. Nije ovo lak posao, brate. Onaj, zadržat se na ovom grubljem polu, jel, kako se zove ovo. Vratio bi se na... moram nešto i zapisat, bježe misli pute ko slobodno, se... Slobodno, čekamo mi. Ona je otvorna, otvorena, energična, koketiraš s kamerom, što je vrlo bitno. Imaš eye contact s bendom, s publikom, to je za show business jako dobro. Što se tiče same pjesme, ti si energična osoba koja čekala da ode u gornju oktavu i da možda pustiš glas i da se raspjevaš, dole si onaj... Ja se iskreno nadam da sam bila dobra. Bila si dobra, u toj visokoj oktavi si bila odlična, to ti leži u stvari, to ide u svoj temperament, tako da je onaj... Jako, jako dobro. Jesi ti to sve dobro zapisao, majke? Pa ja sam pedantan čovjek, ovima je ljudima stalo, našim takmičarima, da imaju jednu observaciju koja je, jel, malo je stručna, malo je onako drugarska. Ja bi isto volio tako kad sam bio mali da smo je... Ovaj... Da si imao instrukciju, tako je. Tako da je, ovaj, odlično, svaka čast. Hvala puno, puno, bravo. Puno. Bravo, Natoša. I ovako, pošto je Zio imao iscrpnu observaciju, ja ću samo reći da čuli smo u prilogu da niste povezani sa carskom porodicom, ali ja mislim da ste se vi večeras osjećali kao carica na sceni. Hvala puno. I to vam želim svakog dana. Hvala puno, hvala. Bravo. E, Mare, final touch. E, Mare. Pa ja ću zaista ukazati jedno i veliko poštovanje prema mom kolegi Zi. I njegov komentar je potpuno prikladan za nastup ove naše Barbare, ali ću samo i da primetim da je za nje nastup skinuo svoje naočare, koje mu sjajno stoje inače, tako da valjda da bi pokupio sav taj eye contact, kako si rekao. Tako da, odlično, Barbara, mnogo bolje nego prvi put, sigurnije. Hvala puno. Dobro, sve je završeno večeras. E, sada da čujemo što se tiče žirija, naravno. Sad ovaj revijalni deo. Pazite sad kod mene je kompletna porodica, skoro kompletna, Romano. Prvo moram da predstavim tvoju čerkicu koja je ovdje bila i prošli put kao tvoja podrška. To je moj život. Molim jedan pozdrav za Nikoliju. Molim, evo je Nikolija. Nikolija, četvrti razred, dobar je džak, to smo već obradili, sjajno. I ona će se tebi posle priključiti ovdje na toj sceni. Pored Nikolije da predstavim i tvoju snajku, Maja Jakovljevska Romanov, molim pozdravi za nju. I kaže, najveći obožavalac i podrška svojoj zaovi i trenutno na porodinskom, je li tako? Bravo. E, ali posebnu pažnju i sa posebnom pažnjem predstavljam tvoju majku, gospođu Jagodku Romanov. Molim jedan aplauz za ovu divnu ženu. Jagodka, dobrodošli. Hvala lepo. Jagodka, mi smo u razgovoru već obradili temu. Vi ste u stvari, vi sa svojom porodicom, pretpostavljam vaš otac je iz Makedonije, prešao da živi gde? Jeste, u Sevkirinu. Sevkirin, kod Opova, kod Opova. Kod Opova, to je ovdje... To je u Banatu. U Banatu, bravo. I vi ste tu upoznali svog pokojnog supruga, da kažem, gospodina Romanova. Kako se on zvao? Josip. Josip Romanova. Ovdje ste se upoznali i tu ste živjeli, je li tako? Da, da. A posle toga je Barbara se udala u... U Crnu Goru i tamo živi. Sjajno. Kažite vi meni, kako ste vi doživjeli ovaj nastup, vaše čerke? Ja, super. Pevali smo zajedno. Svi i sve. I došla sam u podršku, da budu svi živi i zdravi. Da pozdravim moju drugu čerku u kući sa svog sina, isto se zove Josip, napunio 18 godina. I njenog sina Dragana i sina Acu i malu Teodoru. Sjajno. Oni su svi veliki.
sad moram da obradim onu drugu temu. I samo malo, svi moji u moju ulicu, komšinici. Komšije i sve najbolje. Tako je, majka. Zabravimo komšinice, sutra napijemo kafu, vidi. Tam vam posla. Teška situacija. Nego jedna stvar što smo mi obradili. Majka kaže potpuno suprotno. Ona kaže da, u stvari, tvoj otac, preko njegovog oca, zaista vuku rusko porodico poreklo, je li tako? Jeste, Romanovi, jeste. Tako i treba da budeš ponosna na tom prezime. Vidi? Jesam, ja sam jako velika ponosna. Lavica. Borila se celog života tako sa njim, decama, uživala i tako. Dobro. Eto i dan danas je tu. Evo, a ona... Ona živi u Baru. Je li vas posećuje? Jeste. I mi nju često. Mi često. E, odlično. Sjajno. E, ovako. Lepo smo se ispričali. A sad će Nikolija, Dušo, jeste vežbali kući? Da, jesmo. Jeste? Super. Ajmo da vidimo šta ste nam spremili. Idi kod svoje majke, a mi ćemo odavde da navijamo. A ja ću da najavim već šta. E, bravo. Ima jedna lepa pesma. Jeste, lepa Lukić je to otpevala i kaže Moja naslednica. Sjajna pesma. Ovo je za Bokšu i za Jocu. Armonikaška pesma. Ajmo! Jedinstvena vina s mnogobrojnim osvojenim medaljama. Samo iz zdravih vinograda od najboljeg grožđa. Vina nikad nije kasno. Evo ovako, lepo smo se ispričali, a sad će Nikolija, Dušo, jeste vežbali kući? Da, jesmo. Jeste? Super. Ajmo da vidimo šta ste nam spremili. Idi kod svoje majke, a mi ćemo odavde da navijamo, a ja ću da najavim već šta. E, bravo, ima jedna lepa pesma. Jeste, lepa Lukić je to otpevala i kaže... Moja naslednica. Sjajna pesma. Ovo je za Bokšu i za Jocu. Armonikaška pesma. Ajmo! Hvala. Ajde, ajde.
E, tako! Tri generacije, bravo. Nemojte, nemojte! Tri generacije, tri gracije, stvarno je bilo fenomenalno. To me služi nekako i ovaj revijalni deo. Ja sam sigurna da će se ovo vrteti na stotine hiljada puta u vašim tako, domovima. Hoće sigurno. Izvolite, bravo, bravo. Bravo. Možemo. A nama je, poštovani gledalci, ostao još jedan kandidat. Hajmo da pogledamo ko je. Meni je jako drago kad me zovu Baja, znam da su to moji najdraži, a kad me zovu Piđa, jer kažu čovek koji ima mnogo nadima kada je to dobar čovek, koji nema ni jedan, kažu da nije dobar. Imao sam uvek, znam sigurno sluha, pevao uši ostalno, svi govorili, kažu sam uzimao šapurine pa pevao, znaš ono, ali ima iš lep glas, ali nikad mi nije to padalo, niti me ko kupi instrument, niti se ja setio, jer sam teško živao, bilo je teško živjeti u to vreme. Muzikom se bavim, znaš kako, uglavnom se bavim muzikom, kupatilo, pevanje ovako, volim, slušam muziku intenzivno svaki dan, 100%. Svaku pesmu znam, 100%. Ništa, evo ove zube, ove dve. To ću da napravim dva mosta i to je to. Znači, neću da se pojavim kao da sam progutao bombu, nego će biti, bit će, solidno će biti. A vi me malo pokravite kamerom i tako, bit će sve u redu. Presrećan sam što sam ovde, stvarno jesam. Verovatno da sam uhvatio zadnji voz, ali... Odlično, ali nikad nije kasno. Čekaj, okreni sa vama na kezi se, da vidim. To, mili, mili, kakvi si lep. Ti jedva sam čekao da vidim da li si stavio. Znao sam to da ćete da mi kažeš što sam znao. Kako, ba to je sjajno. Kako je? Pa, super, ne da, odlično. Ko bolje peva, Piđa ili Baja? Ili Pipila? Vidit ćete vi, Ivke, to... A ko najbolje peva od njih trojice? Pa ja mislim Piđa. Piđa, ala. siroma sam, al volim da živim. Do poslednji dinar imam, neću da se smirim. Siroma sam, al volim da živim. Do poslednji dinar imam, neću da se smirim. Dobroveče, ja sam Nebojša Živkov, imam 67 godina, dolazim iz Deliblata i šta da vam kažem, sve da vas pozdravim ovako kako, sve komplet. Volim što sam ovde, opet da to ponovim, šta ću? Dobroveče, Nebojša, ja evo ne znam za koji vaš nadimak da se odlučim. Pa Piđa, nisam to rekao, ali Piđa mi je nekako... Taj je glavni nadimak. Urođeno, da, to me stalno zovu tako. Sve mojih najbližih koji me zovu Baja, ali dobro, to je druga priča. Evo ja ovde imam jedan tekst i pre nego što vas budem pitala za pesmu koju ćete nam pevati, meni ovde piše da vi želite da otvorite i temu o invalidima u Srbiji. Ajde ovako, jel može, pošto mi je to stvarno bolna tema, i invalidet, i moj sin i tako dalje, ajmo da prvo otpevam, da se ne desi Žikin sindrom, da počnem da plačem i tako dalje, da ja prvo to otpevam i Javorka, pa ako vi hoćete posle, možemo par minuta da pričamo ja o tome. Ja ne bih vas... Imam puno toga bih mogla da vam kažem, ali nek ostane za sad posle pevanja, molim. Ja bih samo da vam kažem, onda ću ja da preuzmem na sebe, da vas ako mogu jednim delom podržim u tome, pošto ja igram ulogu osobe sa invaliditetom i evo ja ću umesto vas reći da samo svi treba imati mnogo razumevanja za te ljudi da im učinimo život ravnopravnim sa nama. Svakako. A sada mi recite šta ćete nam pevati pa da malo razgalimo dušu. Pevaću jednu pesmu koja se zove Lulo moja srebrom okovana. Da li ste to čuli ili niste, sad ćete čujete. Kako nismo čuli. Predrag Živković, Tozovac. Bravo, ajmo. Ovo je iza orkestara, ima malo. Ajde, harmonikaši, ajmo. Pali Lulo moja srebrom okovana. Thank you.
srebrom okovana. Pušio bih, ali nemam duhana. Dragi naši gledalci, već bila naša takmičarka ovde. Da, da. Dan je Pinđa bio tebi u podrski. Da, on je non stop bio meni u podrski. A sad si ti došla podrići ja njega. Ja isto njemu, da. Jo, prolepšala si si, Javorka. Hvala. Jo si... Ostavila sam cigarete. Jesi li? Da, od Božića. Ovaj kuka za duvar. Što slanine nema, a čutura, što rakije nema. Slaninu ne pržim, čuturu ne držim, nemam šta da jedem, moram da prilegnem. Čekaj, šta je bilo na kraju ove pesme? Nema da jede, nema da puši, nema slanina, nema ništa. Taman lego, krevet se provali. Majke, i krevet mu se provalio. Komšija mi kolibu zapali. Jo, nesreć. Koliba se ruši, dim da me uguši, nemam gde da legnem. Pobegnem. Koliba se ruši, div da me uguši, nemam gde da legnem. Moram da pobegnem. Piđa. Kakva pesma! Pre svega za izbor pesme. E, pa moram da kažem. Vidi, naterao si mi da slušam svaku reč koju si pevao. To govori da tome si ti dobro pevao. Ali ja kad si mi već uvuku u pesmu, ja gledam kakva je ovo muka napala čoveka. Prvo, ne moram da objasnim ovu pesmu. Moram, ne znam ako ste vi, devojke, vi nikad ne pratite na času. To za to ponavljate stalo, šta da vi radite? Sad ću da vam ja objasnim. Slušajte šta je poenta. Dakle, ovako, moram ovo da razjasnim. Čuo sam ovu pesmu 1000 puta, ali nikad ja to prvu strofu, ono, Luno moja, srebrom okovana,
ono, pušio bi, ali nemam duvana. I rekao, teška tuga i posljednje slušam. Međutim, tek dolazi drama. U drugoj strofi, aj prvo što nema cigare. Posle kaže u drugoj strofi, nema ni da jede, bre, gladan. I hoće da ide da spava. Kaže, vidi, nema cigare, tuga, drama. U trećoj strofi, taman mislio će da legli i rekao, šta li će da bude do kraja pesme? Kad? U trećoj strofi, dođe komšija, bre, i upali mu kuću. I krevet mu zapali. I on Janoć se uguši, je li tako bilo? A nije, pobegao je. Ne, ne, to je četvrta. Ne, a to je... I rekao, čekaj bre, šta je, ali ovoga bre napala muka, brate. E, nema, gotovo, zapališ mu kuću, dim i na kraju on je odlučio da pobegne nigde. Šta će? Ali mene zanima gde je pobegao, bre. Napolje. Da se ne uguši, pa gde će? Žile. E, pa bravo. Kod komšinjeg se možda, ko zna. Ja imam predlog jedan, možda da se usudimo da ti i ja dopišemo četvrtu strofu i četvrti refren, znaš. Pa da bude, ja bi sa srećnim krajem, znaš. Ja bi rađe skratio pjesmu, dosta što je ogladnio, dovoljno. Nemoj, mora da ima srećan pusti kraj. Pusti komšiju, nemoj komšiju bacirati. Znaš, na primjer, mora da idem da radim, znaš, izgleda mora da idem da radim. Ja bi recimo tako završio pesmu, znaš. Ne znam ja šta se desilo s ovim čovjekom. Ne s njim, nego s ovim što pisao pesmu. Ali sve imam utisak, da ti kažem jedno šta. E, znaš, kako bi ja rekao to, na primjer, recimo, idem sad o šupe, alat da izvadim, izgleda moram i da radim, znaš. Na primjer. Evo, dragi naši gledalci, imali smo još jednu od naših čuvenih analiza. Slažu se. Hvala vam na podršci, to mi znači. Hvala. Malo je Mar erotski to sad dopisao. Da. Neka za to ne reaguje, vidi pa mora. Odmah je tu oduševljenje. Evo, imali smo još jednu disertaciju i jednu lepu obradu. Šta je pisac teo da kaže u ovoj pesmi? Pevo si odlično, izvolite žiri. Bravo! Sada čujemo kako je pevao. Natoša, izvolim. Pa ovako, Nebojša, vi ste toliko pevali iz duše i što je Žika rekao da smo čuli svaku reč pesme, meni je to jedan znak da ste nam vi doneli celu priču. A to je jako lepo kod ljudi koji nam ispričali. Nije važno samo pevanje, nego ste nam ispričali jednu priču kao da su tekle slike kad ste vi pevali. Tužna je priča mi. Tako je pesma. Iako ne znamo kraj priče, ovo što znamo je bilo jako divno. Hvala. Zio, izvolim. Nebojša, evo, ti si ovde napisao da si amater, ja ne vidim da si amater, ti amater nisi. Vrlo si ležeran i šarmantan sa mikrofonom, tako da to ide za pet. Odlično. Odlično. Mare. Hvala, Zim. Ja sam siguran da će ova pesma sada u najskorije vreme, za Beograd sam siguran, da će po kafanicama da postane hit, ponovo pesma. I sa alatom i bez alata. Ne, bez. On se ufatio za alat, vidi se da je vredan čovjek. Bez alata nema. Bez alata nema za alat. Tako je. Slažem se. Evo, ovdje se sve davno skrivao. Zio, vidi. U svakom slučaju, siguran sam, Piđo, da si ovu pesmu vratio baš tamo gdje je mesto, u kafanice. I jeste vrlo interesantno, a ti si to šmekerski otpevao, baš onako kako treba. Onako kako i Toza radi. Da, hvala. Bravo. Bravo. Žiko, sa tobom su... Sa mnom su Piđini prijatelji, Dragan Stolić, pozdrav, oni su svi iz Deliblata, je li tako? Inače, Dragan je rođen u Kraljevu i tamo, je li tako, Dragane? Kraljevu, da. Došao pre 50 godina. E, čekaj, ovaj drugi. Pre 50 godina si došao? Prošao pre 50 godina, oženio se, ostao. Bravo. Izrodio dve ćerke, predivne učiteljice i to je to. Radiš u kulturi, to jest u kulturno-umetničkom društvu. Gde radiš tamo? Pa počeo sam u Obraševiću, u Kraljevu, sa svojih 13 godina.
I evo, već 60 godina u Deliblatu radim kao kulturni radnik. Inače sam i predsjednik kulturno-umetničkog društva Paja Marganović iz Deliblata. Jel Pidža tamo s vama? Pa, simpatiše nas. Oj, pa nije fair, dođi malo, pomogni Pidža. Ne zovu me, nisam krivan. Sad ću da ga angažujem, gotovo. Tako je Pidža poslao. Da, da, da. Poznat posao. Čekaj da vidim ovdje, ali imam jednu specijalnu gošću. Molim pozdrav za Javorku Pešić, molim aplauz. Dobro večer. Naši dragi gledalci koji duže vreme prate ovaj serijal, mogu da se seti da je Javorka ovdje bila također kao takmičar. Tada je naime njoj kao podrška Pidža dolazio u emisije, a Javorka je bila na onom mestu tamo, a sad je ona tebi došla da da podršku. Bravo, Javorka. Pidža je meni bio u svakoj emisiji ovaj podrška. Bio mi je više nego brat. Više od svega, ozbiljno, da. On, što je on čovek. Jedino što me malo gladan je bio dok smo radili zajedno. Aha, pa zato peva ovu pesmu. Da, je gladan, da. Jeli da te pitam. Inače, Javorka je šefica kuhinje u jednom restoranu u Deliblatu. Šta je? Da, Deliblatska peščara. Čardak, čardak, ni na nebu, ni na zemlji. Čekaj, ti si i dalje si tamo šefica? Poslovođa kuhinje, nije to lako. Još malo pa do penzije? Još 2 godine, ako Bog da. Dobro, šta? Jel Pidža tamo dolazi često? Ne, ne. Što? Pa ima svoje probleme. Aha, probleme ima. Pa da. Dobro, šta je? Inače, dok smo radili zajedno, bio je gladan. Stvarno je bio gladan. Stvarno bio gladan. Pa vidi se. Šalim se, ali govorila sam mu da smrša, da. Vidi vas. Ali mi smo se naučili jednu stvar. Jest. Ko peva na zlo ne misli. Kako god imate probleme, malo pesme dođe. Mi, nas dvoje. Pa nas dvoje kao sa fronta da smo došli. Koliko imamo probleme stalno. A pevamo, uvijek pevamo. I dobri smo ljudi. Bravo. E ovako. Ko će sada peva s njim? Jeli, Javorko? Ja. Ti pevaš, Dušo. A šta ste spremili? Ko ti ko se pomrsio jelo? I ovo mi miriše na pesmu za analizu. Pa moramo, moramo. Evo, evo ti Javorka, uzmi ovo. Ajde. Ajmo Javorka, molim jedan aplauz, Javorka Pešić i Nebojša Živkov, zvani Pidža. Ko ti je ko se pomrsio jelo? Sad ću da vidim. Da vidim. Ajde, da vidimo ko je mrsio ko se. Ajde. A lice je rumeno od rose. Javorka malo na teže kad peva. Pa malo sam, ali pa godine su već. Godine. Ne mogu da je razumem šta peva. Pa godine su, godine su. Jes, godine. A što su ti nedra raskopčana, kora da si bila kod Dragana. A što su ti nedra raskopčana,
smo, poštovani gledalci, videli i čuli šest kandidata večeras. Žiri stručni će da zaseda sada zajedno sa našim orkestrom, da odredi dva kandidata koje idu direktno u treći krug. Publika u studiju nakon toga glasa. A 48 sati vi, poštovani gledalci, putem Facebook stranice glasate za svog favorita. Sada ćemo se podsjetiti ko i šta nam je večeras pevao. Dobra vam noć, prijatelji. Dobra vam noć, dobro nam došli. Dobra vam noć, prijatelji. Sjedite tu i zapjevajmo svi. Ja ne volim vino, a pijem zbog tebe. Ja ne volim igru, a igram zbog tebe. Ja ne volim život, a živim zbog tebe. Učinit ću sve, učinit ću sve, samo da te imam kraj sebe. Hej, noći, stani zora, nek svane. Hej, noći, stani zora, nek svane. A na polju ništa više, osim tople kiše, a na polju više šušti. Izgleda da mnogo pljuši. Imam pesmu da vam pevam, imam srce da vas volim, ali nema. Kome pesmu da apsolutno zaslužili i Goran i Mirjana i Muharem i Aleksandar i Barbara i Nebojša. A da čujemo poene od žirija, da tako kažem, ko je zaslužio večeras. E pa ovako, posle nadglasavanja žirija, iako nam je bilo jako teško da donesemo ovu odluku, prvi kandidat koji prolazi u sledeći krug je kandidat broj 3, Muharem Hamzahkadić. Bravo, Haro, čestitamo! A sa njim zajedno kandidat broj 1, Goran Milivojević. Goran Milivojević! Bravo, bravo za žiri. A sada publika, telefone u ruke. Za Mirjanu 1, Aleksandra 2, Barbaru 3, Nebojšu 4. Poštovana publika, glasajte. Ja, Zio, jako volim, pratim te na Instagramu, mislim, uzajamno se pratimo. I najviše volim tvoje najave, nekako su mi originalne. Dođite da promuknemo. Gde će sada publika da promukne? U nekom periodu, tamo u martu, aprilu, maju? Imamo Amerika, Kanada, pa onda nakon toga se vraćamo, hvatamo, ulazimo u ljeto i onda ću dođite da promuknemo zajedno sa grupom Valentinom svuda. Znači, bit ćemo od mora, od Crne Gore, Srbije, region Hrvatske i tako dalje. Mislim, svaki dan se otvaramo sad taj neku listu koncerata, jer to su te sezonski dijelovi. To je znači od proljeća, mi smo ljudi koji vole ljeto, sunce, i taj tropiko, onaj, izgled. I onda tako nam je i posao namišao. Svi to više volimo od ove zime. Od ove zime. Nataša, podsjeti nas na predstavu i svoju glavnu ulogu koju igraš u Srpskom narodnom pozorištu u Novom Sadu. Ovako, poetesa se zove predstava o Milici Stojadinović Srpkinji. Da pozovem ponovo sve gledalce da na redovnom repertuaru predstave svakog meseca. Tako da, dobrodošli. Dobrodošli. A dobrodošli su i glasovi naše publike u studiju, pa da vidimo kako oni izgledaju. Evo, gledate kako je publika u studiju glasala i odlučili su da Aleksandar Majstorović ide dalje.
Čestitam, vi glasajte putem Facebooka, vidimo se za 7 dana, laku noć! Jedinstvena vina s mnogobrojnim osvojenim medaljama. Samo iz zdravih vinograda, od najboljeg grožđa. Vina nikad nije kasno. Jedinstvena vina s mnogobrojnim osvojenim medaljama. Samo iz zdravih vinograda, od najboljeg grožđa. Vina nikad nije kasno.